Pinjate Paraćin vam predstavljaju Pinjata predstavu Zaleđeno kraljevstvo. A u glavnoj ulozi kraljica Elza od Arendela, princeza Ana od Arendela. Ne treba da me štitiš, ne plašim se. Ne odbacuj me, molim te. Poslušaj moj glas, nemoj više da se kriješ ti od nas. Jer prvi put u mom životu, sada jasno mi je sve. Prvi put u svom životu, puno možemo nas dve. Kući pođimo sa ove planine. Tvojim mukama je kraj, po prvi put u svom životu. Ruku meni daj. Ana, ti vrati se životu svom. Pusti ljude sve i sunce u svoj dom. Da, ali znam. Da, znam to. Razumi me. Ja sama to sloboda je. Da ostanem za vas je najbolje. Nije tako baš, a kako nije baš? Svaki beli nam se breg, kako svaki breg. Arendel je zavejao sneg. Šta? Stvorila si večnu zimu. Baš svuda. Baš svuda? Ništa strašno, samo sve otopi. Ali ne mogu, ne znam kako. Sigurno možeš. Znam da možeš. Zovite